Ok, još jednom dobar dan svima. Dobrodošli na treće po redu predavanje koje je generalno tema je digitalizacija poslovnih procesa. Sa nama je danas Petar Donić koji je konsultant za digitalnu transformaciju pri Centru za digitalnu transformaciju Privredne komore Republike Srbije i Srđan Bundalo, predstavnik Emtela, kompanije Emtel. Generalno njih dvojica će danas da pričaju o samoj digitalizaciji poslovnih procesa, infrastrukturi, softverima koje biste trebali imati i koristiti u nekom tim procesima. I da ne dužimo dalje, prepustit ću Petru da od ovog momenta vodi, što bi rekli, glavnu riječ. Petre, izvoli. Hvala veliko. Ja bih pre svega krenuo, pošto nas je malo, najbolje bilo da se onda svi upoznamo. Kako bih ja onda gledao da prilagodim prezentaciju što više konkretno našim slušateljima. Evo ja ću da krenem prvi sa predstavljanjem. Srđan me lepo predstavio, ali evo ja ću samo dodati još neke stvari. Znači, evo ja se bavim preduzetništvom 10 godina već. Znači, počeo sam, da kažem, od nule sam. Imao nekoliko neuspelih firmi, imao jednu uspelu, imao jednu koju sam prodao. Sada trenutno se bavim sa još jednim od svojih poduhvata, to je kompanija Viewpoint ispred koji dolazim. I uz to, kao što ste već čuli, sam i sertifikovani konsultant za digitalnu transformaciju u okviru Centra za digitalnu transformaciju koji je u okviru komore. Zadnje tri godine, i to je možda najinteresantniji kontekst koji ja vam mogu sad ovde da dam. U prethodne tri godine, kao neko ko je bio u toj prvoj generaciji, imao sam priliku i čas da se stvarno suočim sa svim mogućim izazovima s kojima se suočavaju male i srednje preduzeće. Ja sam u nekom tom svom prvom stadijumu rada gledao da odabiram stvarno mala preduzeća, mikro preduzeća, preduzeća od 1, 5, 10 ljudi, zato što mi je to nekako bilo, da kažem, i prijemčivo, blisko, i želeo sam da približim ono što sam ja naučio kroz svoj neki trud i rad poduhvat, da približim drugima koji se nalaze u istom stadijumu, zato što znam koliko je zahtevno u ovom našem, da kažem, krugu uspeti u poslu sam kada se kreće od nule. To mi daje, da kažem, tako jedan specifičan ugao i ja ću kroz taj ugao i pričati, zato što dosta ima, na tržištu ima dosta šuma, ima dosta priča o digitalnoj transformaciji, a zapravo ona, samo moment, imamo nešto na četu, pozdrav, nažalost, ne radi mi mikrofon. Okay. Pratim ja sam. Sad sam uključio čet, pa vidim paralelno. Tako da, eto, da kažem, imam iskustva i samom meni i mom tom radu je bilo veliko iskustvo krenuti širom Srbije, raditi sa kompanijama s kojima ja nikad ne bi imao možda priliku da se susretnem, i ja ću, kažem, govoriti iz tog konteksta. Pisati iz koje kompanije dolaze. Tako da, eto, to sam ja. Sad današnja prezentacija će se sastojati iz nekoliko delova, ja ću to otvoriti vrlo uskoro i pokazati, ali volio bih, eto, da obrnemo taj krug upoznavanja. I pošto nas je, kaže, malo, ja bih stvarno iskoristio priliku da uđem u neke detalje što dublje. Ok, Danice, zamolit ću vas, čisto da date uvod par riječi o firmi, vašoj poziciji ili kolegice Tamara. Mi smo ugasile video, kolegica Danica je u drugoj kancelariji trenutno, pošto obe radimo na poslu, smo malo gužva, pa pratit ćemo ovako, malo ćemo se utišati kasnije. Možemo. Uglavnom, firma se, znači, bavi proizvodnjom, servisom i prodajom elektromagnetnih komponenti i uređaja. Postojimo već dugi niz godina. Trenutno radimo na našem web sajtu. Zbog toga smo prvenstveno i priključili se ovim prezentacijama kako bismo unaprijedili svoje znanje, naučili nešto što ne znamo. Danica vas je pratila protekla dva puta, čini mi se, ona je više informisana tako oko vaših predavanja. Ja se nisam mogla, nažalost, priključiti, pošto u toku preseljenja sam, pa nemam interneta, nažalost. Prezentacije su bile oko 5 časova, tako da sam, evo, sada smo se pridružile zajedno da vas pratimo. Važi, hvala. Evo, i Danica je tu, pa može i ona ukratko da ispriča, da me ne dopuni
Pričala sam o našoj firmi, Ana, malo pa... Ja sam pričala prošli put, Vladimir je u toku, a gospodu nisam upoznala. Predavač je Petar. Šta da se kaže? Šta god vi smatrate da je relevantno. Za firmu Konev, da je to jedna, kako bi rekla, firma koja posluje, da kažem, sa nečim što je potrebno u okruženju gdje postoji ikakva industrija, znači gdje se nešto proizvodi, jer gdje god se nešto proizvodi kvarće se i onda će biti potreba za nekim održavanjem, opravkama i sl. E, onda smo tu. Reći mi samo pitanje, elektromagnetni komponenti, možete malo da me uputite, znači... Pa vidite, mi smo firma koja se bavi industrijskim procesima automatizacije. Znači, u tom procesu imamo razvijenu prodaju, imamo razvijen servis i neku našu manju proizvodnju koja danas je sve manja. Tako da se ona ostaje kao proizvodnja prema zahtjevu kupca komandnih razvodnih ormara. Znači, kad kupac ima neki konkretan proces, konkretan problem u tom proizvodnom procesu na nekoj mašini, da se uradi automatizacija, onda mi napravimo, isprojektujemo i sklopimo ormar, instališemo po zavisnosti od dogovoru s kupcem. Znači, sad tu se ugrađuje neka oprema, počevo, ne znam, obične relijne sklopne tehnike, pa u ponudi imamo frekvencije regulatore za upravljanje elektromotorima, PLC-ove i tako dalje, šta su u principu, idemo u toku, znači s razvojem tehnike, imamo ponudu široku i uvijek postoji potreba da se širimo sve više i više, međutim to teško je naći neki kompromis, šta imati stalno, da se može blagovremeno i brzo odgovoriti na zahtjev kupca, a šta čekati i tako dalje. Znači, dosta radite, tako dobro zovem, custom, znači po porudžbini i svaki proizvod. Jeste, projektno. Tako je. Jasno. A recite mi, znači, što se tiče rešenja, znači vi pružate komplet rešenja, tako, neko sad dođe i kaže imam problem, ili oni već dosta detaljno specifikuju posao koji poručuju? Pa vidite, jedan dio našeg posla što se tiče, znači, konkretno proizvodnje je taj custom što dajemo kupcu po zahtjevu. Pošto imamo prilično velik lager, dosta kupaca koji tako isto nekom drugom pružaju custom održavanje i proizvodnju, kupe kod nas dijelove, sklopnu tehniku i ostalo, pa sklapaju ormare i ugrađuju dalje, tako da imamo razvijenu paletu. Onda fabrike koje rade za potrebe svog održavanja isto tako kupuju, a mi radimo opravke elektromotora, imamo elektromehaničku radionicu gdje se premotavaju namotaj elektromotora, transformatora i tako dalje, šta stradava u tim industrijama, proizvodnim procesima i tako dalje. Jasno. Ok, za sad dosta, hvala. Kolega Mladen nije u prilici, tako ako sam vam razumeo? Da, Mladen ne radi u mikrofon, ali ovdje je napisao da dolazi iz kompanije Mladexpak iz Prnjavora, a bavio se proizvodnjom prehrambenih proizvoda i u fazu digitalizacije dijela procesa. Kaže da su zadnje dvije godine ulagali u ERP, VMS, Cloud, a sad dolazi na red proizvodnja. Radili su i novi sajt, kako korporativni, tako i za pojedine brandove. Jasno. Ok, nažalost, jako velika grada što nema kolega mikrofon, mogli bismo da uđemo u dobre diskusije sad, ali eto, nema veze. Ja ću sad da krenem sa prezentacijom. Ja sam prezentaciju napravio dosta uopšteno, naravno ne znajući ko će biti auditorijum, tako da sam ja krenuo od nekih osnovnih stvari. Pa ću ja sad uskoro podelim ekran, samo sekunda. Stari sa Zoomom neki problem. Dogovoreno, Mladen, ništa, onda kad prođemo prezentaciju, pa na delu oko pitanja ćemo se dopisivati. Ajmo share screen. Ja ne mogu da, samo daj mi dozvolu da podelim, kaže. To je to.
Ok, možemo početi. U suštini, uvod sam već dao, znate iz koje priče dolazim, sada ću malo detaljnije objasniti čime se bavi kompanija Viewpoint, to će biti dosta interesantno, shodno izazovima s kojima se vi suočavate. Znači, u toj kompaniji mi se bavimo trima stvarima, razvoj digitalnih proizvoda, gamifikacija i digitalna transformacija. Kada se sva tri spoje, mi možemo da pružimo klijentu celokupan biznis consulting, promenu ili inovaciju nad biznis modelom i onda digitalni proizvod koji to prati. To je obično neko programiranje iza toga. U kući imamo, da kažemo, u našem savezništvu imamo sve resurse neophodne. Dakle, jedan projekat izvedemo, imamo nekoliko projekata s kojima smo dosta ponosni. Ono što želim odmah da kažem što se tiče digitalizacije poslovnih procesa, tu ima, kao što rekao, dosta ima buke. Dosta ima šuma i dosta ima konsultanta koji to rade na tradicionalan način. Ja sam iz one škole, pobornik one škole da je svaki klijent za sebe poseban, to ne može se standardizovati i svakom klijentu se mora posebno prići, svaki posao se mora posebno raditi, pogotovo kada su male i srednje preduzeće u pitanju. Kada su korporacije u pitanju, to je druga priča, mi imamo i te klijente, ali korporacija je jedan veliki uređeni sistem koji je jako sličan jedan drugom i ako nije sličan, te razlike su zanemarljive. Naravno, i tu ima jako puno posla, dok s druge strane, bilo kakva kompanija koja je nastala sama od sebe ili je uzela neku licencu ovde, ali nije dobila uz licencu mandat kako to mora da se izvede organizaciono, je priča za sebe. Jer pošto ona priča za sebe, i njeni poslovni procesi su priča za sebe. Ja volim uvijek priču oko digitalizacije poslovnih procesa da krenemo od samih poslovnih procesa. Zato što su poslovni procesi ključ, a digitalizacija je nešto što samo obezbeđuje da možemo na mnogo bolji način neke stvari da pratimo. Ali pre nego što nastavim dalje sa tom pričom, ja bih vama otkrio malu agendu koju sam napravio. Znači, ja bih, kao i uvijek što volim da započnem, svaku prezentaciju započinjem s time da demistifikujem nekoliko pojmova. To mi je jako bitno. Zato što u etru, medijskom, interneta kruži jako puno priča, jako puno tema se jako puno tema se počinje na ovu temu, nisu naravno svi stručni za nju, niti se to očekuje. Dobro je da se ove ideje propagiraju, ali najveći problem jeste i nastaje kada mi pričamo o dva koncepta koje su slična, povezana, ali nisu ista. A to su digitalna transformacija i digitalizacija. I zato je moj neki prvi korak u ovoj prezentaciji da ja ta dva pojma razdvojim. Znači, samo moment. Opa. To je to. Evo, imamo još jednog dolaznika. Samo moment, možda sačekam da vidim ko je. Daniela je naša kolegica, tako da Aleks okay, samo da sluša. Važi. Znači, danas u ovoj našoj industriji, u industriji IT-a i, da kažemo, tehnološke inovacije nad tradicionalnim kompanijama, mi se suočavamo sa tri pojma koji, kažem, su slična, povezana, ali nisu ista. Engleski digitization ili informatizacija, digitalizacija, digitalization i digital transformation ili digitalna transformacija. E sad, prvi donji sloj jeste prevođenje nečega iz papirnog, usmenog oblika u elektronski. To je digitization. To je nešto što, ja sad govorim o nekim globalnim trendovima u svetu, je već trebalo biti završeno pre 30 godina. Naravno, to je malo duže potrelo. Znači, prevođenje digitalnog i analognog u digitalni. Znači, da ne radimo više na papiru, nego da to budu u Excelima, budu u PDF-ovima i ostalo, da ne kruže papiri. Svi, naravno, ja dok to govorim, svi mi znamo da to nije realnost nigde u svetu do kraja, ni kod nas, pogotovo u nekim sporijim sistemima, u nekim državnim sistemima i ostalo. Jako puno stvari još uvek nije informatizovano. E, kad se priča o digitalizaciji, to je sledeći korak i tu najčešće nastaje zabluda šta je digitalizacija, šta je digitalna transformacija. Znači, digitalizacija je jedna jednostavna stvar, a to je pravljenje, znači sad nad tim informatizovanim stvarima, nad podacima, pravljenje sistema kojima može se upravljati, koji su digitalnog tipa.
I to je naravno nama predmet današnjeg rada. Ako pričamo o poslovnim procesima, ideja jeste da jedan poslovni proces prvo da se abstrakuje, onda da se mapira, a onda da se oko njega napravi ili kupi ili u okviru nekog gotovog softvera napravi rešenje koje će taj proces da isprati, onda da se on na neki način kroz tu digitalizaciju streamlinuje, da može da se meri, a kada može da se meri, može da se upravlja. I to je pretežno povezano sa automatizacijom i vidim da ovde već imamo i predstavnike kompanija koje se bave automatizacijom i on, to je vrlo jasno onda i šta je. Znači, to su automatizacije, biznis procesi i prevođenje analognog iskustva u digitalno. E sad, kada pričamo o digitalnoj transformaciji, to je nešto sasvim drugačije. Znači, digitalna transformacija je sveobuhvatan proces promene poslovne kulture, izgradnje liderstva koje razume neophodnost za promenom, izgradnje kapaciteta multifunkcionalnih timova, izgradnje novih biznis modela, izgradnje odnosa sa direktnog odnosa sa krajnjim potrošačima, disruptovanje supply chaina na način na koji do sada egzistira i konverzija biznis modela u direktnu komunikaciju sa krajnjim potrošačem kroz sve te alate koji to dozvoljavaju. Znači, u digitalnoj transformaciji ključ jeste transformacija, digitalna je samo alat. Dok kad pričamo o digitalizaciji, to što je digitalno igra fundamentalnu ulogu, da nije digitalno ne bi moglo biti takvo. Dok kod transformacije je mnogo bitnija transformacija mindseta, transformacija kulture, transformacija decision making procesa i ostalo. Evo je ovde jedna mala tabelica. Evo šta ona kaže. Digitization, proces automatizacije analognog u digitalno. Digitalizacija, korišćenje digitalnih tehnologija da bi promenili biznis model, napravili novu vrednost ili prihod, znači pravljenje sistema, merenje, a transformacija je fundamentalna promena liderstva, mindseta i korišćenje naravno digitalnih vrednosti kao core vrednosti. I tu se kaže, znači, pravljenje multifunkcionalnih timova, pravljenje timova za inovaciju, pravljenje otvorenih inovacija, saradnje sa stakeholderima na tržištu, čak nekad saradnje sa konkurencijom, saradnja, izgradnji, rad sa startupima. E sad, to je sve ovako deluje kao mambo jumbo, ja znam dok to pričam da to deluje čudno, teško i nedostižno, ali verujte mi, to nije tako. Problem je samo što su te stvari jako udaljene, ima jako mali broj ljudi koji to zna, a još manji broj ljudi koji to zapravo zna. Zato je moja prezentacija vrlo jednostavna i kreće od nekih osnovnih stvari. Mi se sad ovde bavimo digitalizacijom poslovnih procesa. Meni je za cilj na kraju ove prezentacije da ja vama dam do znanja koje su opcije koje vi možete da sada koje možete potražiti odmah, opcije sa kojima možete sami da se igrate, opcije koje će vam, da kažem, popuniti rupu u znanju i napravit će, pošto ja razumem da je diskrepanci između trenutnih mogućnosti i onoga da treba biti jako velika, i tu ima, ali da bi se ta rupa smanjila, prvo naravno je potrebno neko ko zna da se bavi time da vam pomogne kao konsultant, ali to je drugi korak po mom mišljenju. Prvi korak po mom mišljenju mora biti da bilo ko, da se organizacija ili pojedinac, zavisi koliko organizacija velika ili grupa pojedinaca ili neki tim, dedikuje da sam istraži neke stvari koristeći alate koji su mu dostupni. Zato što, kao što rekao, da bi došli do te transformacije, mi moramo da promenimo mindset. Mindset ne možemo nikad promeniti tako što će neko doći da nam ispriča kako se to radi ili da nam uradi. On kad dođe, uradi nam, on ode, to ode i sa njim. Ne ostaje trajno u organizaciji. Da bi ostao trajno u organizaciji, na kraju da bi organizacija mogla sama, da kažemo, da porodi neku inovaciju, te vrednosti moraju da ostanu u pojedincima koje ostaju u organizacijama. I zato je to jako, zato je digitalna transformacija velika, velika stvar, jako kompleksna stvar, zato što zahteva i dotačenje jako veliki broj stakeholdera i mora postoji dosta volje. E sad, kada pričamo o digitalizaciji, to je nešto jednostavnije, zato što digitalizacija može da se posmatra na nivou jednog projekta i na nivou jednog procesa i na nivou jedne male inicijative u okviru kompanije. I moja glavna stvar ovde jeste da mi vidimo šta je glavna vrednost digitalizacije. Znači, glavna vrednost digitalizacije jeste to što kada je uradimo, kada digitalizujemo jedan poslovni proces, mi dobijamo mogućnost da nad njim nešto merimo, a kad nešto merimo, mi dobijamo neke podatke, možemo nešto zaključimo, a onda dobijemo ideje kako možemo dalje da unapređujemo taj proces. Meni je jako bitno da se svi ovde sada razumemo da
biznis koliko god da je velik, on mora da inovira. Pod inovira, mislim, on mora da pokušava da radi različite stvari bez da ima direktnu informaciju da li će to da da povrat. Kao što je biznis i nastao tako što je jedan ili više preduzetnik imalo neku ideju pa se nije dalo uprkos onome što su mu svi na tržištu govorili, inovirali dok nisu naši pravi put. Isto tako, to mora da se nastavi u poznijim i kasnim fazama biznisa, jer kako bi rekao jedan moj dobar prijatelj koji je držao dve radionice pre mene, ako je nivo promene unutar organizacije manji od nivoa promene izvan organizacije ili na tržištu, ta organizacija pre ili kasnije će nestati. I to je jako veliki problem koga svi moramo biti svesni. Što to je bukvalno fundamentalno pravilo života. Jedna ćelija živi zato što u okviru njenog ćelijskog zida, u njenoj unutrašnjosti se dešava veća promena nego što se nalazi oko nje. Stoga je ona živa. Znači ona se trudi da se ne vrati u entropiju, odnosno da se ne vrati u statiku dakle je došla. E sad, kada pričamo o poslovnim procesima, moram malo popijem vode, ja se izvinjavam, malo sam, zaređio sam 20 minuta bez prestanka. Kada pričamo o poslovnim procesima i njihovoj digitalizaciji, ukoliko to nije neki striktno definisan, fiksan proces koji je već dobro rafinisan i odrađen, što ja verujem da u mnogim granama jeste, ali u nekim drugim granama jako je teško to odraditi, mi moramo biti spremni na promenu. Da je bili spremni na promenu, mi moramo da uračunamo da će nam se promena desiti, što znači da ako krećemo prvi put u neku digitalizaciju poslovnog procesa, mi ne možemo kupimo gotovo rešenje, zato što možda ono što je naš poslovni proces treba da se promeni. Opet, s druge strane, ne treba ni da uzemo custom neko da nam uradi nešto, zato što opet možda taj poslovni proces nije dobar, bit će podložan promeni. Ono što je moj savet uvek u početku, kada se neko bavi time ili kada se bavi u početku jednog, u kontekstu jednog manjeg poduhvata u okviru organizacije koji hoće da digitalizuje, jeste da se to uradi kroz neka tri koraka, da bi prvi korak bio proof of concept i to se bukvalno radi sa alatima koji su dostupni i nisu mnogo skupi, sad nisu mnogo skupi, znači različite stvari za različite firme. Za firmu od 5 ljudi nisu mnogo skupije nešto besplatno, za firmu od 200 ljudi nešto što je 20.000 evra nije mnogo skupo za probati. I to je po mom mišljenju jako bitno da se tako i ophodimo prema tome. Zašto ovo govorim? Ovo govorim iz iskustva digitalizacije poslovnih procesa gde smo dolazili kod kompanija koje nisu spremne da svoj poslovni proces menjaju ili nisu dovoljno definisale svoj poslovni proces, a žele da ga digitalizuju. I onda smo nailazili na gomilu problema kasnije zato što to kasnije kompanije su jako skupo, da mi radimo custom razvoj digitalizacije nekog rešenja za njih, a sam poslovni proces je podložan promeni, a management nagrnuo i kažu hoćemo to, to je tako. S druge strane, ako se te stvari rade agilno, pod agilno mislim, odvoji se budžet, budžet može biti i samo vreme ljudi. Samo moment. Milenko, je li to neko isto iz organizacije? Nije. Dolaze novi članovi. Do duše, doći na pola, ali šta da se radi. Kao što rekao, jako je bitno da kada se bavimo ovim stvarima ne krećemo odmah u kupovinu, odnosno ne krećemo odmah u razvoj, nego prvo se malo pozabavimo samim poslovnim procesom i tome da li će on biti podložan promeni i kako. U celom tom putu koji ja sad vam govorim, a on jeste vezan za to da mora da iznutra kreće, da iznutra krene promena, mora da se identifikuju i nosioci promene, oni sami moraju neke stvari prvo da probaju, da imaju interni trial and error, pre nego što dođu do nekoga ko se iskusno bavi time. Zašto ovo govorim? Ovo je jako bitno jer u protivnom će očekivanja biti loše postavljena s obe strane. Onaj ko zna kako se to radi će nuditi nešto drugo, onaj ko ne zna kako se to radi će očekivati da postoji magični štapić koji to rešava. U celom ovom putu nama će biti od pomoći jedna paradigma koja se zove as a service. Verujem da ste mnogi čuli, ja sam morao krenem od nekih osnovnih stvari. Znači, mi imamo danas u svetu tri koncepta. Imamo software kao uslugu, infrastrukturu kao uslugu i platformu kao uslugu. Neka od ovih rešenja čak vi možete potražiti na lokalnom tržištu. Kolega iz MTEL-a će o tome u par navrata zajedno sa mnom
porazgovarati sa vama. Znači, ovo su stvari koje su danas u svetu potpuno dostupne. Šta to znači? Znači, mi imamo danas jako veliki pregršt alata koji su nam dostupni, sa kojim mi možemo probamo razne stvari. Kao što rekao, jako bitno promena krene iznutra. Jako je bitno da interne javnosti jedne kompanije budu na određenom nivou razumevanja teme da bi kasnije mogle da napreduju. To jedino može da se desi tako što će se konzumirati znanje kao što je ovo danas i prethodne dve i naredne dve radionice, tako što će se kretati, tako što će se informisati o ovoj temi i na kraju krajeva tako što će se vršiti mali eksperimenti unutar organizacije. U celom tom poslu, as a service, odnosno software platform i infrastructure, as a service nam može jako pomoći. Jako nam može pomoći da te prve male inovacije, dosta jeftino, iako će vrlo vjerojatno biti neuspešne, pod neuspešne mislim nesavršene, nam može pomoći da ih drajvujemo iznutra ili uz pomoć nekih mladih timova koji se nalazu u nekim hubovima, koji imaju neki drugi pogled na svet. Opa, samo moment. Admitujem ljude kako dolaze. Znači, u okviru nekih malih timova, sastavljenih od ljudi u okviru kompanije, nekih mladih inovativnih ljudi van kompanije ili mladih inovativnih ljudi u kompaniji i korišćenjem alata koji su dostupni na tržištu, koji su ili jako jeftini ili besplatni ili koštaju tek kada se pređe određena cifra ili tako nešto, koji su napravljeni tako da početnika, da kažem, neguju dok počinje, a posle kada uspe naplate to jer svi smo zajedno uspeli, organizacija može da proba razne stvari. I ja ću danas to i pokazati određene alate koje ja koristim u svom radu da bi vam demistifikovao te pojmove. Nekima će to sigurno biti jasno kao dan, a nadam se da će nekome to isto značiti. Znači, to su alati koji su dostupni, koji mogu da se iskoriste za razne stvari, kako se ne bi neke stvari držalo u glavi, pisalo na papiru i kako bi na kraju kraja mogla se mere. Ok, znači, prešli smo, imamo tri celine. Software as a service, platform as a service i infrastructure as a service. Što se tiče, ja ću krenuti od ozdo, krenuću do infrastrukture. Šta znači infrastructure as a service? Samo moment, evo ga. Šta znači infrastructure as a service? Znači, infrastruktura kao usluga znači da vi ne morate da imate fizički kod sebe nikakvu digitalnu infrastrukturu, misleći servere i ostale stvari. Ja verujem da mnogim ovo delo je sada jasno kao dan i logična stvar, ali pre samo 30, 40, pa čak i manje, 20 godina to je bila nezamisliva stvar. Serveri su se držali u okviru u sedištima firmi, bili su pod vojnim nivoima zaštite, bili su veliki, bili su jako skupi za održavanje i samo su mogle velike organizacije sebi da ih priušte. Tek kada je neko video da određeni ljudi, određene organizacije svoje servere ne koriste recimo noću, oni su napravili mogućnost da recimo taj serverski prostor bude deljen i onda u okviru tog deljenog serverskog prostora su neke firme nastale tako što su koristile taj serverski prostor noću. Serverski prostor, samo eto da demistifikujem i to ljudima koji možda nisu iz IT-a, znači bilo kakva aplikacija, bilo kakav software koji pravite, on fizički mora negde da se nalazi, taj kod koji je zapisan mora negde da stoji. Baze podataka, sve nad čime se vrši obrada, celokupno nešto što je back-end, mora da stoji uvek na serveru. Server može da stoji, server je jedan veliki optimizovani računar koji se nalazi sad u ovom slučaju kada se renta, nalazi se na jednom mestu pa efikasan dodatno zato što se nalazi na jednom mestu, ali kažem tradicionalno, a verujem i danas u mnogim kompanijama se nalazi u samoj kompaniji. S druge strane, kako je taj serverski deo počeo da se distribuira i diverzifikuje i rodile su se kompanije koje se samo bave time. Svima je jasno da kada neko se fokusirano, dedikovano bavi nečim, on može da specijalizuje za to i samim tim čim on specijalizuje za to, to automatski ide mnogo bolje. I kompanija Amazon, ovo je sad mala istorijska priča, kompanija Amazon, znate šta je Amazon, naravno, najveći e-commerce sajt na svetu, možda Alibaba veći po prometu, ali Amazon je definitivno veći u svakoj mogućoj maniru korisničkog iskustva, pameti koje se nalazi u kompaniji i mijenjanja celokupnog sveta od toga da hoće da za 5 godina jednodnevni shipping bude, znači bilo šta što se poruči preko njih, dobijate za dan gde god ste u svetu, gde oni sada prave infrastrukturu koja će se sastojati od toga da najporučeniji proizvodi se nalaze u dirižablovima
koji lete blizu velikih gradova, a onda dronovima se raznose na adresu. Sve to naravno autonomno i bespilotno. Znači, to je kompanija koja je počela, kao što rekao, kod sajta za knjige. I oni su imali veliki problem da kada god dođe crni petak, svi nagrnu na sajt, jako veliki broj poseta, odnosno jako veliki broj zahteva ka njihovom serveru krene da dolazi, server je ograničenog kapaciteta, kada više bude zahteva nego što je kapacitet serverski, odnosno softverski, odnosno hardverski kapacitet, oprostite, tog računara da obradi sve te zahteve veći nego što je broj zahteva, on prestaje da radi i njima se dešavalo da najbitniji prodajni dan ne mogu servisirati svoje kupce. I onda su oni napravili internu infrastrukturu cloud rešenja koja će da se skalira po potrebi korisnika. Znači, kako što više se koristi server, samo se zauzimaju dodatne mašine koje rade i one dalje budu upošljene da servisiraju taj veliki promet. Kada ih nema, one se spuste. I onda su skapirali da su došli do toga da imaju najbolji sistem za to na svetu i počeli su to da prodaju kao uslugu. I to im je sada jedan od najvećih profitnih margina. Čak mislim da, ako se dobro seća, nešto sam skoro gledao od celokupnog prometa, oni zarade preko njihovog, pošto oni na prodaju proizvoda zarađuju jako male margine, jer im to nije ni cilj, nego im je cilj globalna prisutnost. Znači, mislim da 60% prometa celokupne firme ide od toga što ljudi rentaju Amazon. I sad se izrodila cela jedna industrija oko toga. I šta želim da vam kažem? Želim da vam kažem da infrastruktura kao servis za bilo koju kompaniju koja želi nešto novo da pokuša, da napravi možda neku malu aplikaciju kojom će njihovi kupci moći da zakazuju poslove, da napravi malu aplikaciju kojom će moći da upravlja vremenom svojih ljudi, da postavi već gotovu aplikaciju u kojoj će da se igra sa upravljanjem vremena, projekata, resursa svojih ljudi, project managementom ili bilo... govorim o ovim nekim i najjednostavnijim rešenjima ili kompleksnije da postavi neko rešenje koje će biti okrenuto ka korisnicima, koje će takođe imati neku svoju dinamiku, definitivno najbolje da se to radi na cloudu. Infrastruktura kao servis je nešto što je danas globalna paradigma, čak gotovo ni jedna kompanija, recimo primer Netflix, je na Amazonovim serverima, znači oni čak nemaju ni svoje servere. Ne trebaju im, što bi to radili kada ima neko ko se bavi time. I mnogo bitnija stvar od svega toga jeste što vi radite sa kompanijom u tom trenutku. Ne treba vam interni IT koji opet je rastrgnut između 100 poslova od toga da li radi Windows na računaru ljudi iz financija, do toga da li je dovoljno dobro podešeno, od toga da treba da šalje zahteve određenim dobavljačima IT usluga za određene stvari, pa sad moraju da se bave i svojim serverom, vašim serverom interno. Mnogo je bolje to raditi sa kompanijom, outsourcovati to kompaniji, dobiti account managera s druge strane i pustiti nekom da se bavi time. Evo, ja ću sad pustiti naravno kolegu iz Emtela da iskoristi priliku da u okviru infrastrukture kao servis kaže šta je Emtel nudi od usluga. Ja sam izdvojio ovde 4 koje sam našao. Tako da to, kažem, to nije strano, ovo je jako, je normalna stvar i to postoji kod nas ovde na tržištu, je dosta dugo, puštam malo da ja da popim kafu. Mikrofon samo. Hvala Petre, moje ime je Srđan Bundala, ja dolazim iz Emtela, iz ovog organizacijalnog dela koji se bavi, da kažem, nestandardnim uslugama koje nisu primarno telekomunikacijalne. One obuhvataju tu cloud infrastrukturu, SaaS servise, IoT rješenja i customizovana softverska rješenja za naše klijente. Peter je već istakao sva dosta ovih prednosti SaaS rješenja i cloud infrastrukture, koji je sad u stvari globalni trend, kao što je sam rekao, firme se pokušavaju baviti svojom primarnom djelatnošću, a posao koji nije primaran nađu rješenje. Sve ove benefite možete dobiti naravno u Emtelovoj ponudi. Ona prednost koju mi ističemo prilikom prezentacije naših servisa je ta da mi svoju cloud infrastrukturu možemo da naslonimo i na postojeću kablovsku infrastrukturu. Vi možete ono što ne možete imati u Amazonu, u Google, DigitalOceanu, možete imati u Emtelu u smislu da vaši cloud resursi budu direktan produžetak vaše interne lokalne mreže.
tu omogućavamo neki pristup od 100 megabita, nudimo raspoloživost servisa od 3.9 na mjesečnom nivou, u uslugu je naravno uključen i svakodnevni backup koji čuvamo 7 dana, a od nedavno nudimo i feature kao što je disaster recovery, pošto je naša cloud infrastruktura georedundantna, imamo dvije lokacije, jedna je u Banja Luci, druga je u Prijedoru, i u slučaju havarije jedne ili druge lokacije, vaše poslovanje se automatski prebacuje na raspoloživu lokaciju, tako da je taj kontinuitet zagarantovan. Mislim, ja ne bih sad da ovo prijeđu neku prodajnu priču, pa ako imate nekakvih pitanja, sugestija, ako vas zanima nekih više informacija, ja sam u raspolaganju za bilo kakva, da bilo sve odpore. Hvala veliko. Ja bih samo dodao na sve to, jako je dobro imati lokalnog provajdera. Mi imamo nekoliko projekata koje radimo u Srbiji i zbog raznih regulativa vezanih za korisničke podatke, mi moramo te podatke držimo u Srbiji, jer baratamo se jako puno korisničkih podataka koji su privatni. I to dolazi svima nama koji smo u blizini EU, odnosno GDPR-a. Ja znam da smo imali veliki izazov da nađemo adekvatnog provajdera koji može to da nam pruži i sve ove usluge clouda za skaliranje, pošto ti projekti koje smo mi radili, jedan njih je za Dr. Edgar brand, lokalno, i mi tu imamo neku malu platformu koja sada već parira kulinarici Podravkinoj, sa brojem recepata duše u slatkoj kategoriji, i tu mi imamo privatne podatke, privatne podatke ljudi koji dolaze na tu platformu da kače recepte i da učestvuju u nagradnim igrama i tako dalje. Kažem, nama je bila velika muka da nađemo adekvatnog cloud provider koji može da uradi ta skaliranja koje su nam potrebna. Mi smo, kažem, namučili se za to i jako je dobro da ima lokalna rešenja. Ja uvek podržam da se radi s lokalnim rešenjima, zato što na kraju krajeva nije mala stvar da možeš sa svojim čovjekom da se sporazumeš i na kraju vidiš ako nešto treba. Tako da eto, ja to uvek podržavam. Istakao bih samo još da su naši klijenti državne institucije i naravno privatni sektor, a također da tu cloud infrastrukturu koju sam ja sad spominjao, mi kao kompanija koristimo internu za svoje potrebe. Tako da i mi smo naravno uvidjeli benefite takvih rješenja i mi eksploatišemo tu infrastrukturu. To je to. Hvala ti. Ja bih sad prešao na drugi deo koji je vezan za platformu kao uslugu i onda nam ostaje softver kao usluga koji je, verujem, svima najprijemčiviji. Znači, platforma kao usluga isto kao infrastruktura, samo sada vi rentate celokupnu platformu nad kojom već imate gotove sve funkcionalnosti, znači vi dobijate jednu instancu toga. Masa ovih stvari jeste za neke, da kažem, javnosti koje su više orijentisane ka developmentu ovde, što piše ovde, o stvari koje piše ovde, ali nije ograničeno. Recimo, svi ste verno čuli za Salesforce i oni su toliko narasli da oni sad mogu da nude i celokupnu svoju platformu kao uslugu, gde vi možete dobijeti jednu instancu toga i da koristite. Ovo su jako dobre stvari za kompanije koje ne mogu jer i to se na kraju svega plaća mesečno, što je jako bitno. Plaćate koliko koristite, plaćate mesečno, plaćate po korisniku. I to su jako veliki benefiti ovih sistema, zato što ne morate velike resurse da ulažete dok ste u fazi eksploracije, a uvek ste u početku ste u fazi eksploracije kada radite novu stvar. Zato kažem, uvek sam pre da se radi nešto manje interno, duže, sa puno učenja, nego da se kupuje gotovo i onda da se to gura u neki okvir, a bez toga da dobijete znanje, vi opet nećete se uhvatiti u korak sa ovim trendovima. I opet treća varijanta koja je podjednako dobro pomišljena kao prva jeste da uzimate male delove gotovih rešenja koje vam dozvoljavaju da se sa njima vi igrate i dalje da pravite svoj mali ekosistem. I treći deo, kao što sam rekao, softver kao usluga, to je mi najprijemčivije, najjasnije. I na kraju prezentacije ja ću vam pokazati tri rešenja koje ja koristim kod u okviru kompanije. Mi ništa ne držimo u papiru, nama sve na cloudu, na raznim vrstama clouda, što se tiče nekih internih stvari. Znači, software kao usluga jeste da vi zapravo koristite, da rentate software koji je neko napravio i on ga ne prodaje ga po komadu, nego ga prodaje kao uslugu. I
Sa masom stvari ste se sigurno i susreli, to je Office 365 kao Microsoft to rešenje ili G Suite kao, kao pandan tome Google-ovo rešenje. Takođe, ja sam ovde dodao i stvari koje su opet dostupne lokalno kroz MTL, to je time tracking i Kendo Manager usluga, a posle ću vam pokazati još jedan drugi time tracker koji ja koristim da bi, kada budemo pričali o upravljanju vremenom. U suštini, softver kao usluga je definitivno najbolji prvi korak. Kupiti jednu instancu softvera ili kupiti jednu licencu jednog čoveka i probati da se igrati s time je nešto što je definitivno prvi korak za svakoga. Naravno, to je samo alat. I kažu, a fool with a tool is still a fool, ali to je tačno, ali svako treba probati. I ja ću u drugom delu pokušati vam pokažem kako sam ja neke svoje poslovne procese streamlinovao, koristio Asanu, koje je task management sistem, ali ja sam otišao korak dalje, iskoristio sam je da mi streamlinuje, da mi bude maltene, da mi celokupno poslovanje se nalazi na njoj, napravio sam je na način da bude, što bi rekli, little short of a CRM, znači da samo što nije client relationship manager, i vidjet ćete da to nije ništa strašno. Srđane, ako hoćeš možda još nešto u ovom trenutku ili... Pripremio sam neki kratak video za time tracking, možda da ga podijelim. A hoćeš sad? Ajmo sad najbolje. Kako god kažeš. A ja ću sad stop share pa ti. Može. To je to. Sam trenutak. Kratak video, samo da vidite kako to izgleda. U pitanju je mobilna aplikacija za praćenje evidenciju radnog vremena. Se može šerovati video. Ti uzmeš, pustiš video i onda šeruješ ekran. Može, samo šeruj ekran u kojem je otvoren onaj video player. Ajde nastavi ti, Petre, dok se ja snađem. Možda, jel smo mu dali permisiju? Jesam. Dobro. Pa ništa, ajde pa ti kad budeš spreman javi. Može. Dorac. Ok. I to je u suštini to, znači što se tiče... Ima ovde Mladen pita da li je ova aplikacija namjenjena ljudima koji rade na terenu, pretpostavljam, za time tracking. Jeste. Namjenjena je za evidenciju radnog vremena za sve zaposlene, uključujući te radnike na terenu. Moguće je kreirati smjene i grupe i definisati taj da sistem funkcioniše u skladu sa vašim poslovnim procesom, naravno. I ovde je pitanje, nastavlja, da li se može uvezati sa postojećim aplikacijama za praćenje radnog vremena? Sa postojećim aplikacijama? Da. Pretpostavljam da imaju neku aplikaciju koja interno za ljude koji su u kompaniji prati radno vreme, a onda samo im je problem praćenja ljudi koji su na terenu. Mislim, naravno, tehnički je sve moguće, samo bi smo morali malo više detalja imati pri bilo kakvog kreiranja rješenja. To je vjerojatno bio custom integracija. Onda ću ja samo... Izvodimo. Da, iskoristit ću ja onda poslije ovoga, napravit ću samo jedan mail gdje ću uvezati tebe Srđane i Mladene, pa da možete razmijeniti više informacije. Evo, upravo uspio sam preko video. Ajmo onda tamo. Jel bi tamo taj video, ako može? Može, sad ću ja da... To je to. Jel vidite? Vidite? Vidimo. Ja vidim, da.
To je ukratko kako izgleda rješenje, kažem, pitanje, to je mobilna aplikacija, može se pristupiti preko telefona ili preko web browsera. Od nove godine ćemo imati malo kompletnije, da kažem, rješenje koje će uključivati instalaciju ERV modula na lokaciji kod korisnika. Taj servis će pored te evidencije radnog vremena imati i prijavu kvarova i evidenciju vozom parka, tako da će biti malo sveobuhvatnije rješenje. Sve ovo o čemu danas pričamo je SaaS. SaaS priča, znači to su ovi servisi sa nekom mjesečnom pretplatom, fiksnom, bez nekih iznenađenja i bez nekakvih promjena u toku ugovora. Super. To je to. Evo kaže čovjek, super, to nam je potrebno. I to je sigurno, iz mog iskustva rada s sličnim kompanijama koji imaju Field Force, to je definitivno velika stvar, zato što tu ima jako puno propusta. Ne nužno da neko nije poverljiv, nego jednostavno ne znaju se stvari. I ja bih koristio sad priliku da dam jednu ideju. Recimo kompanija Hilti. Znate naravno svi Hilti bušilice, oni su Hilti Power Tools. Kako su oni radili digitalnu transformaciju? Može to biti, Mladene, možda zanimljivo kao neki početni korak. Znači, oni su napravili digitalnu transformaciju tako što prvo su otišli na gradilište. Mislim, znam da nije primenjivo za industriju, ali core koncept može biti zanimljiv, koliko to može daleko dosegne. Oni su napravili, imali su problem, nisu znali kako ljudi koriste njihove alate. Već su zaboravili, mnogo su se uzdigli, to je sve išlo preko podizvođača, odnosno distributera, obrazite, i oni više nisu imali kontakt sa ljudima na samom gradilištu kako koriste. Napravili su mali tim, pustili su ljude da se rastrče, po raznim gradilištima od interesa, velike gradilišta, mala, srednja, vođena od velikih kompanija, vođena kroz konzorcijum i tako dalje, da razumeju sve. I videli su da najveći problem s kojima se ljudi suočavaju, ne znaju gde su im alati. Ne znaju gde su im, koji alati konkretno. Onda su napravili u okviru alata mali deo koji opamećuje svaki alat. Dodali su IoT komponentu na svaku iz svojih alata već u sledećoj turi. I sada su ljudi mogli preko aplikacije da vide gde se na gradilištu nalaze ti alati koji su njima raspoređeni. Ali onda su videli kroz korišćenje alata, pošto sad je proizvod dosta pametan, videli su da ljudi zapravo ne koriste alate baš koliko kažu da koriste alate, odnosno da imaju problem sa merenjem vremena. Ljudi rade manje nego što kažu da rade. Kada uporede timesheet, ko je koliko radio i kad je alat bio korišćen, ne poklapaju se stvari. I onda su dodali alat koji je bio upravljanje vremenom, gde sada menadžer može da vidi alate, gde su raspoređeni, kad su korišćeni, ko je kad radio na kom alatu, faktički neka vrsta time trackinga. I onda su skapirali da mogu dodati korak dalje, za određena tržišta su lansirali da više ne prodaju alate, nego rentaju alate. Ti sad imaš posao tog i tog tipa i ti sad recimo da ima određeni alati koji su skupi i custom i ti ne možeš da ih kupiš jer ti se ne isplati jer radiš jedan posao godišnje na kome koristiš taj alat, ali ako rentaš tačno koliko ti treba, možda ćeš moći. Povećali broj kupaca, povećali promet, otvorili tržište za još veće publike manjih građevinskih firmi, manjih podizvođača i ostalo. I onda kostiči su korak dalje, napravili su tri alata gde ti možda planiraš svoje projekte. Znači, sada ti za određena tržišta gde je to pušteno, kao neko ko je građevinska firma koja koristi Hilti, tebi više Hilti nije samo power tools fizičkog tipa, nego power tools svakog mogućeg tipa. Gde oni sad mogu da zakažu posao, da procene koliko će da ih košta posao. Imaju neke arhitekturalne i pojednostavljene alate gde mogu da ucrtaju šta koliko, pa im on kaže koji alat im treba, koliko dugo će ga otprilike koristiti, koliko će to da košta kroz rentu, kolika je veličina posla. Da već unapred ulazeći u posao znaju kakvi su. Tako da eto, tako jedna jednostavna stvar od nekog upravljanja vremenom je narasla na to da sad Hilti ima gomilu nekih alata koje daje građevinskoj industriji, gde su bukvalno celu industriju vezali za sebe kroz pruženje vrednosti svojim kupcima na 10 koraka umesto na samo jedno. Ok, nastavljam dalje sa prezentacijom. Samo sad ja da šerujem ekran. Share. Evo ga, tu smo. Ok.
Dobro. Ovo smo prošli, to je to jasno svima, znači softver kao usluga, rekao i Srđan, znači to su, to je gotovo rešenje gde vi kupujete licence ili određene module i sve je transparentno jasno, što on kaže, nema skrivenih troškova, što je generalno često jako veliki problem. Što se tiče Office-a, kao Office paketa, prednost kupovine ovdje kod nas kao lokalnog provajdera je to što se saobraćaj prema Office paketima ne tarifira. Znači vi u sklopu svog mobilnog paketa možete besplatno, odnosno da kažem u sklopu te tarife koje imate, da pristupite svim servisima koji Office 365 nudi. To je recimo prednost ako ga kupite preko svog provajdera, a ne globalno. Na internetu. Cijene su slične, ali evo, to je neki benefit koji dobijate. To nije mala stvar više, ja to nisam ni znao, to recimo kod nas nema. To je jako zanimljivo, ja sam više puta potrošio mnogo gigabajta zato što sam s kompleksna sopstvena dokumenta s telefona skidao i tako dalje. Da, to je super, stvarno. Ok. Ništa, idem dalje onda. E, upravljanje projektima. Znači, ja ću sada da prođem kroz dva alata koje ja koristim kako bi se stekli utisak da ova moja cela priča ne bude besmislena. Šta to znači da jednostavno koristio alate koji su dostupni, se organizacija ili pojedinac ili tim, kažem, malo poigra sa stvarima koje su im dostupne. Samo moment, sad moram da prekinem ovaj share, da uključim drugi share. Joj, što neće. Aha, moraš samo ovdje, dobro. Share screen, sve. E, dobro, samo sklonim ovaj zoomov kvadratić. Evo, ako ja ću sad ući u Asanu. Znači, Asana je task management sistem. Ona je napravljena tako da je celokupna njena infrastruktura se bazira na jednoj kartici. Znači, to je alat za upravljanje projektima, upravljanje ličnim zadacima, upravljanje timskim zadacima, upravljanje tuđim zadacima, ali i kroz određene reprezentacije može da se napravi i mnogo više. Evo, već sad proći kroz deo koji je vezan za moje zadatke. Recimo, ja tu mogu da napravim razne sekcije, evo nisam bio dobar, nisam uradio 4 zadatka od juče, ja sebi postavim zadatak, dam mu naziv, održati, nadam se, dobru prezentaciju, gde će svi biti zadovoljni. Ja onda mogu taj zadatak da dodelim sebi, dobro, ovde sam ja, automatski da mogu da dodam sve, mogu da dodam nekom od svojih saradnika, mogu da mu dam datum kada treba bude gotov, mogu da ga dodelim projektu kome treba da pripada, projekt imaću malo kasnije, mogu da mu dam opis, mogu taj zadatak da podelim na niz podzadataka, i onda mogu svaki od njih da dodelim sebi ili svojim saradnicima, da ih podesim u vremenu i prostoru. Recimo sad ako ja kažem da treba da se uradi danas, ovaj podzadatak pa ipak premestim da kažem treba da se radi sutra, ja istorijat te promene vidim, sve je transparentno, sve je jasno, ovo može biti jako, jako dobro za organizacije koje imaju problem sa sledljivošću, koje imaju problem sa šta je ko rekao, šta je urađeno, kad je urađeno. Mogu da se prave checkliste koje su jednostavne za određene vrste izvršitelja koji mogu kroz njih da prolaze, da rade zadatke, da se prati progres zadataka, pa sad kroz razne tu analitike i dodatne stvari u koje sad ne bi ni ulazio jer su prekompleksne, može da se prati taj celokupan napredak. I ovo je samo jedan zadatak, može da se kategorizuje, prioritizuje kada se završi. On je gotov, vidi se koji su urađeni i ja mogu sam taj zadatak da završim i to je na nekom nivou ličnog planiranja. E sad, što se tiče projekata, možete dodeliti razne projekte. Recimo, ja sam iskoristio ovaj alat koji je namenjen za project management.
evo samo primer, šta suštinski nešto može za vas da uradi ako ne pratite konkretnu formu. Da, takođe ima naravno kalendarski pregled. Pa kada se osvrnete unazad, možete vidjeti šta ste kada, ovo sad ja idem unazad za septembar, šta je kad urađeno. Pa može iz toga da se izvuče neka statistika, koliko kojih zadataka je urađeno, koji se prebacuju, koji se ne prebacuju. Može posle toga se izvrši neka analiza zašto je to tako i tako dalje. Ja sam recimo iskoristio koncept projekta da napravim celine koje mene zanimaju u kompaniji, pa sam recimo stavio u celinu business development i sada ja mogu da se ovo gledam kao listu zadataka, ali mogu da gledam i kao kolone. Pa ja imam jednu kolonu lidovi, znači nešto što ulazi u firmu kao posao potencijalni, ali nije još uvijek gotovo. Znači ja sam ovde napravio nešto liči na mali jedan CRM. Pa onda mogu da im koje su ponude trenutno u razmatranju, na kojima se radi, pa ja sad uđem u nju, ona, ja sam dedikovan da se bavim ovom ponudom, ono oko business developmenta i ja imam zadatak da 21. decembra se čujem sa Predragom za sledeći korak. Ja to ne moram da pamtim, ja držim u glavi, sve mi stoji tu. Onda je deo koji je poslate ponude, tu mogu da uđem, mi smo se tako dogovorili, napravili smo proces da za svaku ponudu koja je konkretnog tipa se doda koliko ona košta i koji opis te ponude. Pa ako ima neka dokumentacija, da se dodaje dokumentacija i to može. Pa onda koje su ponude dobijene. Samo treba da se preformuliše. I onda sam stavio još dve kolone, ponude koje su zahladnile i ponude koje su izgubljene, koje nismo odradili, koje nismo ušli i neki potencijalni klijenti koji mogu doći za kasnije. U svakom od njih ja imam neki zadatak, kada kome treba se obratim i ja tako ne držim stvari u glavi. Moji saradnici znaju šta treba da rade kada, koje je zadatak kome je dodeljeno. Ovo se recimo u okviru nekog drugog procesa prolazi svako jutro, aranžira da bude adekvatno i blagovremeno podešeno i to je to. Onda imamo recimo deo aktivni projekti, gde sad kada dobijemo jedan projekat i on uđe u našu kompaniju, on stoji sad u ovoj listi i ona isto podijeljena na consulting projekte, proizvodnju, održavanje, project management, listu završenih projekata, deo koji je vezan za upravljanje kompanijom, gde određeni zadaci iz mi koristimo sistem upravljanja Objective Key Results, znači to bi bio neki sistem upravljanja, pa management financije, pravne stvari, produkcija, coaching, branding i ostalo. Lista naših partnera, pa podeljeni po kategorijama, partneri koji su vezani za digitalnu transformaciju, artificial intelligence, product development, komore i financijeri, agencije, ljudi koji rade channel sales sa nama, ljudi koji nam pomažu u business developmentu i ostalo. I ovo za jednu malu kompaniju, mi smo mala kompanija od 9 ljudi, je sasvim dovoljno, ERP je malo velik za nas, da sve to vodimo kroz ERP, bilo bi prekomplikovano i ne bi nam davalo, bilo bi više rigidno za nas, ne bi dobili strukturu, opet s druge strane da pravimo svoje rešenje je bilo skupo i nepotrebno zato što se stvari menjaju. Ja sad ovde mogu dodam novu sekciju koja se zove Banja Luka. I ja ovde sad mogu dodam partnera iz Banja Luke. I tako dalje, i tako dalje. Mogu menjam, mogu brišem, mogu pomeram. Znači daje mi fleksibilnost koja mi je potrebna. Bez da ja sad moram da investiram resursi. I recimo ovo je besplatno za do 10 licenci. Zanimljivo. Mogu posle da, ako želim doplati, mogu dobijem dodatne fičere i to nije čak ni skupo, kao što su da se dodale neki ciljevi pa da se prati njihov progres, da se prave portfolija, da se rade razni izveštaji i tako dalje i tako dalje. To je jedan primer jednog software service rešenja koje je, da kažemo, jedna velika paleta mogućnosti koju svako može iskoristiti da pre svega definiše i streamlinuje svoj proces pre nego što bi se bavio nekom hardcore digitalizacijom i izradom za koju određeni broj kompanija ni nema mogućnost, čak nema ni potrebu, potrebna određena skala da bi se određene stvari odradile. I masi kompanije je problem iz mog nekog iskustva rada
evo već treću godinu sa njima, znači masa kompanija ima problem, pogotovo kada su manje, sledljivost, da se prate stvari, znači da se, ne, da se stvari ne pamte, stvari ne pišu, da stvari mogu da se sleduju na bilo koji način je papirni i da mogu da se određene stvari planiraju i generalno strateški, strateška komponenta, ali to sad nije predmet ovog razgovora svakako. To su sad neki već drugi alati koji su vezani za strateško planiranje, koji se posle prebacuju u neke softvere i tako dalje. Druga stvar koju ste vam pokažem je Google Drive. Ovaj, znači, to je pandam Microsoft, Microsoft OneDrive-u i naravno nad time bio Microsoft paleti proizvoda bio naravno i Office 365, u ovom slučaju su neki Google-ovi pandamski proizvodi. Mi ovo koristimo, to je neka odluka od ranije, nama tako odgovara. Ovo sa, ova verzija koju ja koristim se već plaća, ali naravno ima i za neke početnike, kao i u Microsoftu imaju neke besplatne opcije. Znači ja sam isto strukturirao određen sistem foldera u okviru kompanije kom ima pristup management, management ima pristup ovim folderima, određeni stakeholder imaju pristup financijama, određeni legalu, određeni kadrovskim rešenjima i intervjuima. Ovo je sada sistem koji mi koristimo za učenje u okviru naše kompanije, kako mi dižemo nivo znanja međusobno kroz nešto zove aktivno učenje, gde se svake nedelje određene teme koje interesuju svakog iz kolektiva ubacuju u koš i onda se bira tema, nasumična tema, nasumičan član i tako se usrednjava nivo znanja svake nedelje. Znači onaj ko ne zna ništa o tome, on će pričati na svom nivou i tako će dići lestvicu znanja na taj sad najniži nivo i tako dalje. I mogu vam reći kroz recimo 9 meseci rada na taj način stvarno se digao nivo razumevanja svih članova, svim temama. Mi radimo kompleksnu stvar od biznisa, programiranja, dizajna i tako dalje. Onda stvari vezane za kancelariju, za procese. Evo mogu vam pokazati kako izgleda, šta bi vas zanimalo, recimo mogu legal, uđem u legal, ima podeljeno partneri, projekti i sama kompanija, ceo proces opisan ovde kako se koristi, da bilo ko od novih kolega ko dođe zna šta stoji gde, koja je organizacija foldera, kako se to dalje konzumira, šta se zapisuje u kojoj tabeli, čemu ona služi. Znači, vrlo jednostavna, a opet jako potentna digitalizacija određenih poslovnih procesa koji su, opet kažem, organizacione prirode i svaka manja kompanija može ovo sebi da priušti, po mom mišljenju i treba. Veliki benefiti ovih cloud rešenja su međusobna kolaboracija sada. Ja mogu da uđem na ovaj dokument i moj kolega koji sedi bilo gde u svetu može isto uđe na ovaj dokument i možemo zajedno da radimo na njemu. Mi kad završimo, ovaj dokument je gotov. Mogu da gledam, mogu revizije, istorija tog dokumenta da pratim, kad je šta menjano, šta je izbacivano, znači opet kažem, povećava transparentnost i sledljivost. Nije 100 stvari na jednom računaru, ili jedna stvar, već je 100 stvari na svakom računaru. Nema, ja sam se suočavao s time, dolazim u kompanije koje imaju izazov da ne znaju, imaju jedan računar na kome je jedna licenca jednog softvera instalirana i ako taj računar presvisne, ode firma. Neće imati te podatke više nikad. Znači, to su neki, nažalost, još uvek predominantni obrasci s kojima se mi ovde suočavamo. Dobro, to bi bilo znači, deo vezan za upravljanje, kako možete upravljati projektima i kako možete upravljati dokumentima i svim vrstama formi oblika, da vi možete dalje kroz sve ove alatiće praviti, zakazivati svoje i tuđe vreme kroz kalendar, upravljati time, onda u saradnji to i time tracker možete izlačiti kad je ko bio i koliko, to sudariti s nekim Excelom koji vam se nalazi negde, koji ima veze sa financijama i projektnim financijama i doneti veliki i zaključiti jako puno stvari. Evo, sledeći primjer, ja ću pokazati kako izgleda time tracker koji ja koristim, znači koji je vrlo verovatno jako sličan MTL-ovom. Znači mi ovde imamo, ovo je time tracker koji ja koristim, znači ja ovde imam podeljeno, pre svega imam članove tima koji se nalaze, imam klijente, postavio sam listu klijenata, dodali smo određene tagove koji se dodaju uz opis svakog posla, to je šta se radi. I dalje je vrlo jednostavno. Svaki naš zaposleni, uključujući i mene, ima obavezu da
u toku cele nedelje beleži šta je radio na kom projektu. To se radi dosta jednostavno, znači ja sad recimo kažem ovde ICT Hub Banja Luka, digitalizacija poslovnih procesa. I ja ću to dodati kao sastanak. I od ovih mojih ovde predefinisanih kategorija, da vidim da li ja imam nešto što odgovara. Nemam. Ništa, ja ću onda otići u deo koji je vezan za sastanke. Samo da nađem gde mi stoji. Evo ga, meetings. I ja ću dodati zadatak koji se zove workshop, kao radionica. I ja sad kad odem vamo, evo vidite, oni recimo nisu obezbedili da ja sad kad se vratim ovde ostane ovo zapisano, to je veliki problem. Ok, ICT Hub workshop. Sad sam već lenji, ne mogu da pišem sve opet. Ali svaki korisnik 21. veka. I ja ću staviti od 13 do 14.30. Sastanak. Workshop. Dodati za danas. I sad, razni projekti, razne kategorizacije, da li su plaćene, mogu se dodati tagovi koji kao dodatne karakteristike ovog posla, to se naravno može u okviru platforme nametnuti da je obavezno, može da se koristi start, stop, znači ja sad krenem nešto, radim, stisnem ovde start i dok ne završim, ja kad završim stisnem stop, on mi obračuna šta sam radio u okviru kog zadatka i kada dobijemo sve to, koristimo neko vreme, mi možemo ovde da pratimo ko je radio šta, na kom projektu, koliko, koji tip posla, koji projekat je odno koliko vremena, u procentima, to možemo meriti u procentima, možemo meriti u satima, možemo meriti u parama, možemo meriti u čemu god želimo, možemo da izvučemo bilo kakvu vrstu izveštaja i ovo dalje može sve naravno da se eksportuje i u Excel i onda da se to ubaci u Excel, pa može da se meri čovek sat, čovek dan, produktivnost čoveka, njegova satnica, koliko on košta kompaniju, znači sve ono što je do sad bilo nemerljivo, pretežno, može bude merljivo i po mom mišljenju i potrebno. Ovo je naravno inherentno neophodno za neko ko se bavi softverom, jer masa stvari se naplaćuje po satu, pa smo mi kao industrija prvi, da kažem, uplivali u to, ali po mom mišljenju sve treba da se meri po satu i sve treba da se zna po satu, na kraju krajeva radimo 8 sati nešto, moramo znamo koliko smo efikasni na tih 8 sati. Eto, to je sistem za merenje vremena i samo sekunda, to je to i ono što je neka treća stvar jeste upravljanje prilikama i sad ja tu nemam licencu aktivnu da pokažem, ali ako ikoga to zanima, znači to su sistemi gde se mere, kao što sam ja onako dosta simplifikovano napravio na svojoj Asani, jer mi ne treba više od toga, jer mi imamo mali broj stalnih klijenata, ali za nekoga ko ima veliki broj upita ili dolaze upiti koji se možda ne ostvaruju ili dolaze upiti koji je, od koga se na neki upit potroši 20 sati da se obradi upita, onda ne prođe, a često dolazi od tog klijenta, mi ne znamo koliko sati trošimo na taj upit. Pa recimo, korišćenje, ja bih preporučio svakome ko probava Pipe Drive, znači to je jako, jako, jako jednostavno, vrlo slično na Sani u tom nekom kartičnom pregledu. Možda mogu sad i da pokažem, da izguglam, tako ću da uradim. Evo, bukvalno ovde pojednostavljena verzija. Znači, jako jednostavan kartični pregled, prilika, onda priliku vi segmentišete na koliko koraka vam treba od kada se javilo do kada je zatvorena i tu beležite šta ste radili, s kim, koliko, šta i na kraju dobijete, stavite da li ste dobili ili niste. I to možete tako po tipovima klijenata i kategorijama i onda na kraju u jednom trenutku vi znate, posle nekog vremena kada već imate podatke,
vi znate da li možda ne trebate da radite više sa firmom A, zato što vam troši 30% vremena, daje vam 2% novca. Možda su vam apsolutna crna rupa vremena i kreativnosti i treba ih prvi sledeći put ili dići cene ili ih odbiti u svakom smislu ili im reći da jednostavno ne možete raditi s njima zašto poslovi ne prolaze. A za nekoga ko je spremni za nešto više, preporučio bih HubSpot, ali HubSpot po mom mišljenju je jako komplikovan, ima jako puno stvari, ima i neki marketinški hub preko toga i to sve komplikuje stvari. Znači, ako neko želi da krene da upravlja prilikama svog posla, znači da može da meri, da stavlja upite, beleže kroz ovaj software, gleda šta se dešava, ja bih definitivno preporučio Pipedrive. I takođe znam da to nije sad CRM, ali mesto gde prilike mogu da se nađu, koliko sam razumeo, postoji jedno rešenje u MDL-oj ponudi, Bizbook, je li tako? Tako je, ja podijelim još jedan video. Ako... Aha, evo, moment. Da. Vidite u čemu se radi. Pitanje je neka B2B platforma za povezivanje sa poslovnom zajednicom, promociju proizvoda, komunikaciju, mitinge, sam trenutak. To je ukratko ta platforma za interakciju sa drugim potencijalnim klijentima, saradnju sa zajednicom privrednom za proširenje vašeg nekog reacha, da budete vidljiviji, da budete pristupačni drugim klijentima. Kao što ste vidjeli, ima tu već registrovanih preko 700 klijenata, odnosno korisnika, a u toku smo čak za nekim pregovorima za kreiranje digitalnog sajma privrede koji će možda biti kreiran naredni godin. Kao i ostale usluge koje ste vidjeli, naravno sve je sasvim u pitanju. Možete sve ove usluge možete probati one 30 dana bez ikakvih obaveza, uključujući ovaj Bizbook. Da. I to je recimo, može biti jako zanimljivo, znači eto to je neko mesto gde vi sad kao neka mala društvena mreža za posao i to u saradnji sa nekim alatom kao što je Pipedrive, vi možete tu da vidite koga ste kontaktirali, koliko vam traje ceo funnel i onda da merite vaš uspeh i onda poslije da optimizujete proces na osnovu podataka koje dobijate. Tako da eto to, ako bi taj Pipedrive bio alat gde se unosi sam posao koji se dešava, Bizbook bi bio rudnik tog posla koji može biti, sad naravno to sad se zavisi od tipa posla i firme koje nalaze tamo, ali svakako nešto vredno za pogledati. Ja sam pre par godina imao priliku da se tako isto prikači na jednu platformu. Mi smo se tad bavili nekim malo drugim poslom nego sad. Baš je bilo usko specijalizovano i mi smo našli jednu malu platformu gde baš se kače firme kao naša. S jedne strane kače poslove firme koje imaju potrebe za poslom kao što je naš, a s druge strane firme kao što smo mi. Mi smo tu, mogu reći, dobar uspeh ostvarili, samo smo u nekom trenutku promenili biznis model, pa nam to više ne bilo interesantno. Tako da, eto, to je neko moje iskustvo što se toga tiče. Tako da, eto, ja bih završio i sa ovime. Voleo bih sada, ako ima bilo kakva pitanja, dosta smo prošli ovde sada i stvari, nekome to zanimljivo, neko možda nije zanimljivo, neko me možda apsolutno potrebno, tako da tu sam, slušam, pucajte. Mogu ja da postavim pitanje, kao najstariji ovde prisutni u ovim predavanjima?
Htjela sam da vas pitam, vezano, mislim, bilo mi je, da vam kažem, teško pratiti ovaj sistem. Mi imamo poslovni informacioni sistem koji je zastario. Imali smo namjeru promijeniti poslovni softver. Još uvijek tu namjeru imamo, ali smo, da kažem, neodlučni kako, šta, u kom pravcu ići. Sad me zanimalo vezano za ovog što ste demonstrirali za pipeline. Koliko sam vidjela, to je više ovaj dio organizacioni gdje se može pratiti učinak, ne znam, sastančenja, ponuda i slično. Pa me zanima da li je moguće u takav jedan sistem uvezati onaj konkretan softver gdje je baš proizvodnja. Konkretno servis elektromotora, došao je motor na opravku, urađena je defektaža, treba opraviti to, treba istrebovati dijelove te. Da li se nešto tako konkretno može implementirati u neki od ovih primjera koji ste vi pokazali, ili je tu potrebno sad neka treća aplikativna stvar da se doda? Pazi, ja sad, znači, masa ovih softvera ima integracije, znači već gotove razrađene. Sad, problem je što oni imaju razrađene integracije opet za neke stvari koje su industrijski standard. Vi ako imate nešto što, kako vi kažete, je zastarelo, ja verujem da je odgovor za to ne. Tu bi trebala pomoć nekog ko bi mogao to da prespoji. Da prevede sa ovog softvera, da napravi neki mali softver između, koji može se nakači na ovo novo i da prevodi ovo staro. To takođe nije, to bi bio neki domen sistem integracija, ali to nije strana stvar i to se često radi. Sad ja opet ne mogu ništa da kažem. Moram govorim uopšteno, nisam video. Uopšteno, ja razumijem, i moje pitanje je uopšteno. Imam još jedno pitanje, recimo, nas je nekih desetak radnika koji smo, da kažem, u ovom administrativnom dijelu. Kakva su vaša iskustva kao nekoga koji je prošao te procese? Koliko je jednom prosječno, da kažem, opismenjenom radniku za IT i poslovna okruženja nebitno potrebno da bi se prestrojio, odnosno navikao na jedan novi sistem ovog tipa s kojim vi sada radite? Pa mora bi da vidim konkretno kako se stvari rade sada nasuprot onome kako bi se radile. Ja tu uvek imam sličan pristup, znači ja gledam da prvo, znači ja kako ja radim, ja prvo dođem, vidim kako vi sad radite. Znači, analiziram detaljno kako se... Jako vas loše čujem, loša mi je veza i jako sam vas loše čula ovo, ali će mi Vladimir poslat snimat pa ću vas bolje čuti. U principu su me zanimala vaša iskustva za prosječnog radnika, koliko mu je vremenski potrebno da ovlada novim, znači, rad pa na baz nečeg. To ide brzo prekoštavljamo. Zato što, ali evo, znači kako ja sad radim, znači ja dođem sad u firmu i dobar dan, analiziram kako vi radite sada, to je prvo i osnovno, svako radi drugačije. Onda gledam koliko toga je zapravo potrebno, koliko tu ima nekih redundantnih stvari, nasleđenih, koji je nekog, neću kažem nepotrebnog, ali... Ali ima toga. Ali rada koji je sad proizrokovan lošim sistemom, teško komplikovanim sistemom, koliko tu može da se desi pojednostavljenja. I onda uvek gledam da napravim, ako sad pravim neki, zajedno radimo, pravimo neki proces, hoćemo da ga poboljšamo, ubrzamo i onda kroz neku digitalizaciju. Onda ja gledam šta je esencija tog posla. Znači šta je suština, šta je forma i ja gledam da digitalizujem tu suštinu. I uvek vrlo brzo se dođe do, ok, pod suština ide i ono što se mora ka državi, ka sve što su obaveze. Vrlo brzo, znači jako brzo ljudi prelaze sa starog na novo, zato što novo je lakše, jednostavnije i lepše za rad, za početak. Znači, stari načini pretežno su rogobatni, ljudima pričinjavaju nezadovoljstvo i muku. A nov način je tako i pravljen da drži korisnika, kogod da je sad u ovom vašem slučaju interni zaposleni, da ga drži, da ima neki osjećaj zadovoljstva dok radi o tome, ne da se muči 20 puta, mora nešto iz ove kolone, ovo uđe u padajući meni koji ima 300 podkategorija padajućeg menija, da mu je sve što mu ikad treba, a ne sve što mu samo sad treba i tako dalje i tako dalje. Znači ja sam onda uvek fokusiran na tu suštinu i onda oko suštine gledamo gde šta smo zaboravili. Pustimo namerno da varniči sistem neko vreme
Aha, treba ovo, super. Aha, treba ovo, super. Aha, treba ovo, super. I mi ga onda pravimo kako treba, shodno potrebama. Uvek tu bude 30 do 40% stvari koje nikad ne uđu nazad ovamo, jer zapravo ne moraju se rade. Tako da, da odgovorim na tvoje pitanje, kratko i jasno, vrlo brzo ljudi pređu na to, zato što bude jednostavno prijemčivije za rad. Hvala, zahvaljujem. Ok, ako nema više pitanja, ja bih se zahvalio svima koji ste učestvovali. Zahvalio bih se tebi, Petre, što se odvojio svoje vrijeme za predavanje. Snimak šaljem naravno svima. I ono kao što sam rekao, za Mladena napravit ću konekciju sa Srđanom da možete porazgovarati o time trackingu. Tako da vidimo se na narednom predavanju. Još jednom prijatan dan. Ugodan nastavak rada. Pozdrav svima, ljudi, hvala na vremenu. Ćao. Ćao.